Ćao ljudi, ja sam Wooden i kao što vidite po samom naslovu, ovo će biti najava za Fotokritiku broj 2, to je serijal koji mnogi od vas su gotivili i tražili su da snimam ponovo, ali iz nekog razloga sam odlučio da ga sklonim u stranu i da mu se nikad ne vratim, iako jeste zanimljiv koncept. Na ovaj drugi video me zapravo naterala jedna osoba, da ne kažem podstakla, bacila u to more izobilja vaših fotografija na nekom od prethodnih live streamova gde nakon što mi je pomenula, onda sam došao do uvida da zapravo nije to loše sada napraviti, pogotovo dok smo svi ovako u karantinu. Jedina razlika u odnosu na prethodni video bit će što ovo bih hteo da napravim kao live stream. Dakle, sad sam se navukao na to, a i makar ne moram da se cijam posle u montaži. Live stream također omogućava da ljudi koji mi šalju fotografije mogu istovremeno da ih odbrane ili mene da napadnu dok ja zaplićem jezikom, ili jednostavno ljudi koji žele da se uključe čisto da gledaju kako se ove dve strane međusobno bore, zar ne? Tako da kapiram da je fina zabava. Sad postoji nekoliko pravila za to. Svako od vas može da mi pošalje najviše do 3 fotografije, dakle odaberite neke koje želite da vidite na ovom YouTube ekranu i da čujete moj komentar, možda i komentar nekih drugih ljudi za koje vi smatrate da su recimo dobre fotografije, da stojite ponosno iza njih. Rok za slanje je nedelja 11 ujutru, neka bude to da imam vremena da sortiram sve, a sam stream bi trebalo da počne u nedelju uveče u 9 sati. Okačit ću ja onaj kao schedule stream, tako da ćete, nadam se, dobiti obaveštenje od samog YouTube-a. Kada budem to uradio, okačit ću i link ispod ovog videa ako vam ne iskače ili čisto da možete lakše da se snađete. Dakle, 3 fotografije do 3 šaljete na moj mail woodem@gmail i to ću isto ostaviti ispod da možete lakše da se koordinirate. Mislim da sam rekao sve. Ako sam nešto zaboravio, u suštini ostavit ću ja komentar na svom videu, kao što i vama savjetujem ako imate neke nedoumice, i uključite se u taj stream. Ne znam da li ću do tada stići da izbacim neki video, probably not. Čudno vreme protiče, ali nadam se da je i vama podjednako teško kao i meni, da možemo zajedno da se držimo za ruke i oteramo sve do vraga. Živjeli.